Reforma javne uprave koristeći prednosti digitalizacije i razvoj elektronskih usluga građanima Srbije uštedela je 350 miliona sati čekanja pred šalterima. To je jedan u nizu podataka o rezultatima reforme koje smo saznali u razgovoru sa ministrom državne uprave i lokalne samouprave. Za Aleksandra Martinovića cilj reforme javne uprave koju Srbija sprovodi uz podršku Evropske unije jeste da državna uprava i lokalna samouprava zadovolje kriterijume i građana i privrede i postanu jednom rečju, po meri svih nas. O sumiranju rezultata i planovima u 2023. godini govori ministar državne uprave i lokalne samouprave, dr. Aleksandar Martinović. Već neko vreme se aktivno govori o rezultatima reforme javne uprave. Po vašem mišljenju, koji bi bili najznačajniji rezultati reforme kada se glede iz ugla građana i privrede? Da, reforma javne uprave u Republici Srbiji se u kontinuitetu sprovodi još od 2004 godine, ali je dobila na intenzitetu u poslednjih nekoliko godina, ja bih rekao negde od 2016 godine. Postignuto je mnogo na približavanju državne uprave i lokalne samouprave kako građanima, tako i privredi u smislu olakšavanja ostvarivanja e, njihovih prava. E, mi smo, e, ako se sećate, to je bio sastavni deo e, programa e, Vlade Republike Srbije za 2016. godinu, koju je e, izložila e, najprej ministarka državne uprave i lokalne samouprave, a onda i e, tadašnji predsednik vlade, gospodin Aleksandar Vučić, da naša javna uprava mora da bude digitalizovana I mi smo u periodu od 2016. godine pa do danas na tom planu postigli zaista impozantne rezultate. I o tome govore i izveštaj uh, Ujedinjenih nacija da smo jedna od deset zemalja koje su najviše napredovale kada je u pitanju digitalizacija naše javne uprave. Uh, pre svega želim da se osvrnem na sistem, odnosno na jedan portal koji se zove e-uprava, koji je našim građanima veoma dobro e, poznat i koji omogućava da e, građani bez odlaska e, u državni organ ili u organ e, lokalne samouprave ostvare niz e, svojih e, prava. Mi trenutno u Srbiji imamo oko milion i po e, takozvanih e-građana, Dakle, građane koji su u potpunosti digitalno opismenjeni i koji e, u elektronskoj formi komuniciraju sa organima državne uprave i organima lokalne samouprave, oni imaju svoje takozvano e-sanduče i tu im se dostavljaju e, svi dokumenti e, koje oni potražuju, da kažem, od e, državnih organa, odnosno od organa e, lokalne samouprave, što u velikoj meri olakšava život građana, olakšava život našim privrednicima i našim preduzetnicima. Ne moraju da, da tako kažem, gube vreme čekajući ispred šaltera i tražeći određene isprave, javna uverenja, dakle sve ono što im izde javna uprava, odnosno da bi ostvarili neku svoju, neku svoje pravo ili izvršili neku svoju obavezu. Dakle, svi oni koji to žele, a kao što vidite ima mnogo građana koji to žele i koji to koriste, mogu da iskoriste ovaj elektronski servis za ostvarivanje svojih prava. Naravno, mi smo svesni činjenice da u Republici Srbiji postoje i oni građani koji ili ne znaju ili prosto nemaju načina da elektronski komuniciraju sa državnom upravom i lokalnom samoupravom i koji moraju, da kažem kolokvijalno, da idu na šalter državne uprave, odnosno organa ili službe jedinice lokalne samouprave, ali smo im to olakšali na taj način što smo donošenjem novog zakona o opštem upravnom postupku predvideli otvaranje takozvanih jedinstvenih upravnih mesta do sada je Republika Srbija uložila oko 257 miliona dinara u otvaranje 42 jedinstvena upravna mesta a planiramo da to nastavimo i u 2023. godini i budžetom Republike Srbije odnosno predlogom zakona o budžetu Republike Srbije za 2023. godinu predviđeno je dodatnih 88 miliona dinara za otvaranje tih jedinstvenih upravnih mesta. U čemu se radi? Jedinstveno upravno mesto je jedno mesto gde građanin kad dođe može da ostvari više svojih prava, odnosno da obavi više poslova koji se tiču njegovog odnosa sa državnom upravom, odnosno lokalnom samoupravom. Znači nije neophodno da dolazi danas, sutra, preko sutra, nego dođe danas na jedno mesto i tu ostvari e, sva ona prava koja u tom trenutku ima potrebu da ostvari što u, takođe u velikoj meri olakšava e, olakšava život e, naših građana. Ono što bih takođe želeo da istaknem i to je takođe jedan benefit e, od ove digitalizacije e, javne uprave u Republici Srbiji e, to je da smo mi zakonom opštem upravenom postupku predvideli da a, svi oni podaci o kojima se vode službene evidencije u državnim organima i u organima lokalne samuprave, da je obaveza upravo državnih organa, odnosno organa jedinica lokalne samuprave, da pribavljaju te podatke i sad više nemaju a, organi a, pravo da traže od građana da im oni dostave, opet kolokvijalno da se izlazim, papire, za ostvarivanje njihovih prava, nego sami državni organi pribavljaju te dokumente, kažem, o svim onim podacima koji se tiču pre svega ličnog statusa građana. Organi su ti koji sami pribavljaju te podatke i o tome koliko je intenzivna ta saradnja i razmena podataka govori činjenica da je u ovoj godini, ako se ne vajem, oko 50 miliona podataka razmenjeno između državnih organa, odnosno između organa lokalne samouprave ili između državnih organa i organa lokalne samouprave. To je takođe jedna velika prednost naše javne uprave, odnosno jedno veliko dostignuće koje smo postigli u reformi naše javne uprave. Dakle, ugašeno je ono što se popularno zove FT1P, odnosno faliti jedan papir. Ugasili smo taj famozni FT1P, znači kad građanin dođe na šalter državne uprave, onda obično neki službenik, tako je bilo bak, makar u prošlosti, kaže izvinite ali fali vam još jedan papir. Sad toga više nema. Dakle, sad sve one podatke koje državni organi imaju u svojim službenim evidencijama, oni su dužni da te podatke pribavljaju sami i nemaju pravo da traže od građana da oni donose te dokumente, što svakako ovakšava komunikaciju građana i sa državnom upravom, a pogotovo sa lokalnom samoupravom sa kojom su građani, čini mi se, nešto češće u kontaktu nego sa organima državne uprave. Naveli ste da je predlogom budžeta ministarstva u 2023. godini izdvojeno 88 miliona dinara za otvaranje jedinstvenih upravnih mesta. Da li je to pozivi lokalnim samoupravama da se za ta sredstva jave i koja bi bila procedura ako su zainteresovani? Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave će da uputi javni poziv svim jedinicama lokalne samouprave da se jave sve one jedinice lokalne samouprave koje su zainteresovane za otvaranje jedinstvenih upravnih mesta. Sredstava će biti dovoljno, tako da ćemo sigurno, u, sigurno ćemo 2023. godinu da završimo sa još većim brojem jedinica lokalne samouprave u kojima će biti otvorena ta jedinstvena upravna mesta. Imajući u vidu koliki je značaj digitalizacije i sami o tome govorite, koje biste rezultate posebno istakli? Često se govori i o tome koliki je uticaj i koji građani mogu da imaju na, na primer, donošenje javnih politika, da na te procese utiču i da se u njih uključe. Da, to je takozvani portal e-konsultacije, ali pre nego što kažem nešto o tome, mislim da je važno da naglasimo da se u Republici Srbiji od 1. januara 2019. godine u elektronskoj formi vode matične knjige. Dakle, matične knjige rođenih, matične knjige venčanih i matične knjige umrlih, pri čemu nadložni organi sami pribavljaju podatke koji su neophodni da se unesu u te matične knjige. Dakle, građani su sad uslobođeni i te obaveze, a sa druge strane, omogućava im se da na teritoriji cele Republike Srbije, kad god imaju potrebu, zatraže od nadležnog organa da im izda izvod iz matične knjige rođenih, izvod iz matične knjige venčanih ili, ne daj Bože, izvod iz matične knjige umrlih. Tako da smo uspeli da digitalizaciju sprovedemo i kad su u pitanju matične knjige koje su veoma važne za ostvarivanje čitavog niza prava naših građana, jer vam za ostvarivanje mnogih prava upravo trebaju izvodi iz matičnih knjiga. Digitalizacija e, i, da kažem, umrežavanje matičnih knjiga važna je i zbog toga što se svakodnevno, ali bukvalno svakog dana, e, vrši ažuriranje jedinstvenog biračkog spiska. To je jedno takođe veliko dostignuće, ono je važno i zbog građana, a važno je naročito i zbog unapređenja demokratskih procesa u Republici Srbiji, jer vi danas imate birački spisak koji je ažuran na današnji dan. Malo koja zemlja na području Zapadnog Balkana ima tako uređeni, tako digitalizovan jedinstveni birački spisak kao što ga ima Republika Srbija i mislim da to u velikoj meri da kažem uliva jedno dodatno poverenje svim političkim subjektima kada učestvuju na izborima da neće biti bilo kakvih izbornih krađa mahinacija ili bilo čega što bi moglo da dovede u pitanje izborni rezultat. E, vi znate i znaju i naši građani da je u godinama i decenijama iza nas uvek bilo mnogo priče o jedinstvenom biračkom spisku o tome da li je on ažuran ili nije ažuran da li glasaju mrtvi ili ne glasaju e, sad se to pitanje više jednostavno ne postavlja sem ako je neko baš politički maliciozan, ali svako dobronameran, dakle ko želi da učestvuje u političkom životu Republike Srbije ili ko prosto želi da ima informaciju o tome Da li je upisan u birački spisak ili ne, to može da e, vrlo jednostavno e, utvrdi elektronskim putem i, e, kažem, e, važno je da se e, taj jedinstveni birački spisak bukvalno ažurira na e, dnevnom nivou, a to je upravo omogućeno činjenicom da su e, umrežene e, matične knjige sa e, jedinstvenim biračkim spiskom. Ono o čemu smo počeli da govorimo, to je takozvani portal e-konsultacije. Dakle, svi državni organi imaju obavezu po zakonu da sve zainteresovane građane obaveštavaju o svim radnjama u postupku donošenja zakona i podzakonskih propisa od početka do kraja pri čemu takođe zainteresovani građani mogu da se uključe u e, taj proces time što daju neke svoje komentare, primedbe, predloge i e, to je u velikoj meri dovelo do toga da imamo sada e, uključene građane u e, jedan proces u koji oni do sada nisu bili neposredno uključeni, a to je onaj proces koji prethodi Zakonu, klasičnom zakonodavnom postupku, odnosno postupku u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Dakle, sada svi zainteresovani građani mogu da prate kako izgleda izrada, na primer, jednog predloga zakona ili neke odluke ili uredbe vlade Republike Srbije od početka do kraja, kako izgledaju javne rasprave. Istovremeno, građani mogu ne samo da prate šta se dešava izgleda, u tom, da kažem, prethodnom postupku, nego mogu aktivno da učestvuju u samom tom postupku time što iznose neka svoja mišljenja, neke svoje dileme ili neke svoje predloge što svakako podiže nivo kvaliteta propisa pre svega zakona koje usvaja Narodna skupština, ali i svih onih propisa koje usvaja vlada Republike Srbije, odnosno podzakonskih propisa koje usvajaju, odnosno donose ministarstva i drugih organi državne uprave. U segmentu u kojem se govori o uključivanju građana postoji jedan koji govori o onoj drugoj strani, a to su državni službenici. Kakve službenike mi imamo danas? U tom kontekstu pominje se i uloga Nacionalne akademije za javnu upravu. Kako na njen doprinos gledate? Kontinuirano usavršavanje i obrazovanje javnih službenika, ja bih rekao, dakle od državnog do lokalnog nivoa je jedan od prioriteta reforme javne uprave u Republici Srbiji i važnu ulogu pored ministarstva državne uprave i lokalne samouprave u tom u tom segmentu ima i nacionalna akademija za javnu upravu kojoj ovo ministarstvo pruža svu moguću logističku, finansijsku, kadrovsku, organizacionu i svaku drugu a, podršku do sada je veliki broj, zaista veliki broj državnih službenika, ali i lokalnih službenika, dakle službenika koji rade na, u organima autonomne pokrajine, odnosno u organima jedinica lokalne samouprave, prošao kroz različite programe obuka u okviru Nacionalne akademije za javnu upravu. To je veoma važno zato što ne uči se sve na fakultetu, odnosno mnogo toga se i zaboravi. U međuvremenu se e, donose novi zakoni i novi propisi, e, sama državna uprava se, kao što vidite, modernizuje, digitalizuje i e, svaki državni službenik, svaki lokalni službenik koji želi da bude uspešan u svom poslu jednostavno mora da prati i da ide u korak sa e, sa tim promenama. Mi mislimo da je to veoma važno i mi ćemo sa uh, pružanjem podrške uh, Nacionalnoj akademiji za javnu upravu da uh, nastavimo i dalje. Ono što bih uh, takođe želao da naglasim to je da uh, Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave veliku pažnju uh, posvećuje ne samo obrazovanju državnih i lokalnih službenika, uh, nego mi omogućavamo mladim ljudima koji su još uvek uh, studenti, dakle nisu završili fakultet, da se da ostvare takozvanu stručnu praksu u državnim organima, u pokrajinskim organima, odnosno u organima lokalne samuprave, tako da još u tom stadijumu kada uče, kada stiču znanja, teorijska znanja mogu u praksi da vide kako kako zapravo funkcioniše sistem državne uprave i lokalne samuprave što je jedno veliko dostignuće, jer praktično a, vi time dobijate ne samo a, svršenog studenta sutra ili preko sutra kada završi fakultet koji je prepun teorijskih znanja, već dobijate jednog mladog čoveka koji je a, odmah spreman da se uključi u a, državno-službenički sistem ili sistem na nivou lokalne samouprave ili na nivou teritorijalne autonomije, tako da je taj spoj teorije i prakse koji mi ostvarujemo kroz program te takozvane stručne prakse, kako je mi nazivamo, zaista od velike važnosti u okviru reforme javne uprave u Republici Srbije. Praktično je otvaranje sajma bilo jedna od tih prvih aktivnosti. Jeste li uopšte iznenađeni interesovanjem? Konkursni postupak je krenuo u decembru u saradnji sa univerzitetima. E, tako je. E, mi imamo potpisane sporazume sa praktično svim državnim univerzitetima u e, Republici Srbiji. E, naravno, interesovanje pre svega vlada kod studenta koji e, su na fakultetima društveno-humanističkih nauka. Ali, to ne znači da je da su vrata zatvorena i za studente koji studiraju prirodne uh, tehničke ili medicinske nauke. Uh zaista je veliko interesovanje mladih ljudi da se uključe u uh, ovaj uh, program zato što su i oni svesni da uh, će sutra pre svega lakše da dobiju posao, a kada dobiju posao da se na tom poslu snađu. jer uh, uh, Jedno je ono što se uči na fakultetu, dakle, uvek je tako. Znači teorija je jedno, a praktični život je ipak nešto drugo. Nisu uvek u raskoraku teorija i praksa, ali znaju da budu. I praksa je pokazala da se bolje snalaze mladi ljudi koji, pored teorijskih znanja, prođu i tu praktičnu obuku sutra kada zaista postanu državni, odnosno lokalni službenici. Mi to radimo između ostalog i zbog toga što želimo da unapredimo kvalitet javne uprave u Republici Srbi. Dakle, nama je neophodno da imamo nove, mlade kadrove, kadrove koji su e, u korak sa svim savremenim naučnim i teorijskim dostignućima, ali koji su istovremeno e, i praktično obučeni da rade u sistemu državne uprave, odnosno u sistemu lokalne samuprave. Tako da je to važno i zbog tih mladih ljudi kao pojedinaca, ali je važno za ceo naš sistem, jer se on podiže na jedan mnogo veći nivo, a sa druge strane građani opet mogu lakše da ostvare čitav niz svojih prava, zato što nije isto kada ste u komunikaciji sa nekim ko predstavlja državnu upravu i lokalnu samoupravu, a prepun je i teorijskih i praktičnih znanja, ili sa nekim ko je svoje znanje stekao pre 30 ili 40 godina i umeđu vremenu se nije usavršavao. Dakle, vreme u kome živimo je tako da prosto svi moramo da da radimo na sebi i da podižemo sistem naše državne uprave i lokalne samuprave svakog dana na viši nivo. To je proces koji, verovatno, nikada neće biti završen do kraja, ali mislim da su rezultati koje Republika Srbija u objektivno veoma teškim uslovima ostvarila, veoma značajni. Nemojte zaboraviti da, mislim, to je činjenica koju ne može niko da dovede u pitanje. Sistem i funkcionisanje državne uprave i lokalne samouprave nije stao čak ni u vreme pandemije bolesti COVID-19, onda kada je ona bila u ekspanziji, dakle, tokom cele 2000. 2020. godine. tako Dakle, mi nismo kao država bili, bili blokirani, a uslovi su bili izuzetno teški. Ono što je takođe važno da se naglasi, da nismo ušli u taj proces digitalizacije javne uprave još, kažem, 2016. godine, pitanje je da li bi vakcinacija u Republici Srbiji bila ovako uspešna kao što je kao što je danas. 2016. godine, kada su predsednik vlade Aleksandar Vučić i tadašnja ministarka državne uprave i lokalne samouprave, gospođa Ana Brnabić, govorili o neophodnosti digitalizacije javne uprave u Republici Srbije, onda su nam mnogi rekli a, govorite o digitalizaciji, a neke opštine nemaju ni kanalizaciju. A mi smo rekli, mi hoćemo da uporedu idu i proces digitalizacije i da svim onim opštinama i gradovima u kojima, recimo, nema kanalizacije ili nema lokalnih puteva ili nema nečega drugog što je važno za infrastrukturu, da oba ta procesa idu paralelno, da idu zajednički i da ostvarujemo rezultate i na jednom i na drugom polju. I pokazalo se, eto, upravo u vreme pandemije, da je digitalizacija naše javne uprave zapravo omogućava da Republika Srbija bude jedna od nekoliko zemalja u Evropi koje su u samom vrhu i po broju vakcinisanih građana, a da ne govorimo o tome da smo jedna od redkih zemalja u Evropi gde su građani bukvalno mogli da biraju sa kojom će vakcinom biti vakcinisani i opet nisu morali neposredno da dolaze na te famozne šaltere javne uprave, nego su zahvaljujući sistemu, odnosno portalu e-uprava, izrazili svoju želju da žele da budu vakcinisani, kojom vakcinom i vrlo brzo su dobijali povratnu informaciju kome, u koju zdravstvenu ustanovu da se jave i mi smo zaista zemlja koja je i na primjeru borbe protiv bolesti COVID-19 pokazala koliko je važna digitalizacija javne uprave, odnosno koliko je važno da građani mogu sa a, državnom upravom da komuniciraju i na onaj klasičan način putem tih takozvanih šaltera, ali i elektronskim a, putem. I ponovo želim da se vratim na onu brojku od milijona i pol takozvanih e-građana. Mnogi su sumnjali a, kada smo krenuli u proces digitalizacije javne uprave da mi u tome nećemo uspeti, da građani ne razumaju o čemu se tu radi, da neće umeti da koriste računare i druga informatička dostignuća da bi komunicirali sa javnom upravom i ostvarivali svoje prava, ali praksa ih je demantovala. Dakle, milion i po građana a, e, nije mala brojka, imajući u vidu činjenicu da je Republika Srbija praktično tek odnedavno krenula u taj proces digitalizacije javne uprave, što znači da ipak jedan veliki, veliki broj naših e, građana, to je pre svega reč o mladim ljudima, ali i onim starima, Uh, su i tekako digitalno uh, pismeni i tekako umeju dobro da uh, komuniciraju sa javnom upravom i na taj digitalni, odnosno elektronski način. Šta bi mogli da budu prioriteti u reformi javne uprave u periodu koji je pred nama? Pa već sam rekao, mi ćemo raditi na tome da se poveća broj jedinstvenih upravnih mesta u našim jedinicama lokalne samouprave. Nastavit ćemo sa procesom digitalizacije. Verovatno će biti otvaranje nekih novih elektronskih portala planiramo da predložimo izmene dva važna zakona koja su iz nadležnosti upravo ministarstva koje ja trenutno vodim. Dakle, to su zakon o državnoj upravi i zakon o lokalnoj samupravi. Želimo dodatno da i na normativnom planu napredimo rešenje koje su sadržane u ta dva zakona i da dodatno olakšamo Uh, građanima i privredi. posebno želim da naglasim dakle građanima i privredi, jer je investicijalni ciklus u Republici Srbi veoma intenzivan u proteklih nekoliko godina i o tome govore i statistički podaci o direktnim stranim investicijama u Republici Srbi, broju novo otvorenih radnih mesta i tako dalje. Tako da ćemo raditi na tome da uh, uprava zaista bude u Republici Srbiji i u 2023. i u 2024. godini i kasnije, uprava, uh, upravo, upravo po meri svih naših građana i po meri naše uh, privrede i da budemo ono što je uh, bio san uh, do pre 20 ili 30 godina, a to je da državna uprava i lokalna samuprava zaista budu u pravom smislu te, te reči servis građana i servis privrede. Jer kad se kaže državna uprava do pre nekoliko godina, to je znači ovo čitav niz ne baš prijatnih iskustava. Morate da dođete na šalter, pa morate da se savijete, pa da li je pauza, nije pauza, da li je službenik tu ili nije tu i tako dalje. Sada državna uprava u Republici Srbiji, a i u velikom broju jedinica lokalne samouprave izgleda mnogo, mnogo drugačije modernije, efikasnije, ažurnije, građani vrlo brzo mogu da ostvare čitav niz i svojih prava i svojih obaveza i mi ćemo sa procesom reforme u svim tim segmentima rada javne uprave da nastavimo, da nastavimo i dalje. Sredstva u budžetu su obezbeđena. Ono što bih takođe želeo da naglasim, i što je takođe veoma važno, E, početkom sledećeg godine e, mi ćemo uputiti e, novi javni poziv jedinicama Lokalne samouprave da se e, prijave Ministarstvu državne uprave i Lokalne samouprave za realizaciju, e, pre svega njihovih lokalnih projekata, dakle to podrazumeva izgradnju lokalnih puteva, renoviranje škola, domova zdravlja, vrtića, zamena javne rasvete, dakle sve ono što je neophodno jednoj jedinici a, lokalne samouprave, a, Imamo budžetski fond a, koji je a, koji za 2023. godinu iznosi oko 500 miliona dinara. A, tu su i fondovi, odnosno tu su sredstva koja su obezbeđena zahvaljujući našim evropskim partnerima, pre svega iz Evropske investicione banke, iz a, Švajcarske. Uh, tu, su, tu je program uh, UNDP-a, dakle uh, imamo više izvora finansiranja, ali svi ti izvori finansiranja su usmereni ka jednom cilju, a to je da uh, unapredimo uh, kvalitet života građana uh, u našim lokalnim zajednicama, dakle u našim uh, opštinama i u našim uh, gradovima, pri čemu naravno želim da istaknem da Ministarstvo državne uprave i lokalne samuprave nije jedino ministarstvo koje uh, ima program i plan projekata za razvoj lokalnih samuprava. Tu su i druga ministarstva. Oni čak imaju i više sredstava nego što ih imamo uh, mi, ali uh, i ono što odnosno sredstva sa kojima raspolaže Ministarstvo državne uprave i lokalne samuprave nisu mala i zbog toga ja pozivam sve jedinice lokalne samuprave da se već početkom sledećeg godine ja, jave na poziv koji ćemo da im uputimo. Mi smo apsolutno spremni da sarađujemo i da e, napraveći jednu listu prioriteta pomognemo svim ili što većem broju jedinica lokalne samouprave i u 2023. godini, pre svega kada je u pitanju njihova lokalna e, infrastruktura, odnosno kada su u pitanju svi oni sadržaji koji u velikoj meri olakšavaju život e, građana na lokalnom nivou. Chvála vám na ovom Ráskovalo.